taj prvi deo ima dosta u sebi nečega što, što govori. Da, njoj je termin bio 14.7. Trudnoća uredna, ni jednog trenutka, ni jedna analiza nije bila loša. Svi pregledi svi do tada. Svi pregledi, sve analize krvi, sve, sve smo radili, sve je bilo u redu. Da bi došli do trenutka, znači 14. Javljamo se na odelenje. Pre toga smo znači, išli danima kao što to nalaže nalažu doktori, ja redovno smo se javljali na taj CTG pregled u ambulantu kod... Ko je vodio suprugu? Kod koga se kontrolisao? Doktorka Bojana. Bojana Krstić. Da. Dobro, doktori se obično znaju po imenu. Da, doktorka Bojana, da. Da. Jer ona bila u pregledima korektna sve? Je, pa, vidite, ja, mi smo tako rešili, tako smo... uradili, mi smo trudnoću vodili kod privatno, privatna klinika kod jednog velikog stručnjaka, doktora Dragana. Svi odakle, gde? Iz Niš. Dobro. I ovde normalno smo se javljali... Kod Bojana? Da, ali... I sve je bilo i kod jednog i kod drugog, sve rezultati dobri. Sve u redu. Dobro i? Da bi bili kod nje i ona, zadnja dva CTG-a radimo, pa ona idi prošetaj se, idi pojedi nešto slatko pa dođi za sat vremena. Uvek smo pod zadnja ta dva puta, ja mislim... išli dva puta rađen CTG. Zadnji put je ona zvala doktora Bobana, ja mislim da se konsultuje i rečeno nam je da se javimo na odelenje. Kao što nam je i rekla, mi smo otišli, gore su bili doktor Aleksandar i načelnik Vlada. Zašto ste došli, rekli smo teo da javljamo se na dan termina. Rekli su nam, pitali jel ima bolove, rekli smo ne. Samo su nam rekli da se vratimo i da ako krenu bolovi, da se javimo i ako ne krenu bolovi, da... dođemo za 7 dana od termina. Znači, 14. 7 dana 21. Da. Ništa, otišli smo kući, vratili smo se, sutradan smo opet išli. Opet je isto bilo. To je 15. 16. Opet idemo, svako jutro smo išli. Opet idemo... kod njih? Da, na odelenje. Da bi nam rekli zašto dolazite ako nema bolove. 3-4 puta su vas vraćali. Pa dva puta i ovo je ili ovo je bio drugi, treći. Ne znam više. Uglavnom 16. To je bilo 16. On pristaje i na pregled. Spremuje je za pregled. Ja čekam gore na odelenje. Spremio je na pregled, radio je CTG, radio je ultrazvuk, pa čak mislim i krv da joj vade. Sve u redu. Ko je to radio? Doktor Aleksandar. Aleksandar. Sve u redu, 16. Sve u redu, 16. 17. prognozirani termin, ništa. Ne, 14. je termin bio, znači aha. To je prenošeno. A da, pardon. 14. 16. je rađen taj pregled gore. U smislu to je debelo omašen termin, neće on još. Dobro, ja sam nisam doktor, ja sam. Da je promašen termin kad nemam, je rečeno 14. Da, će biti. Nemam ja kome nego njima da verujem. Tako je. I teo sam da i verujem. Ništa, vraćamo se kući 17. Se supruga oko, počinju bolovi kontrakcije oko podneva nešto, 12.1.
Peto Nemanja, ja računam 14. pa ste išli 15. pa ste išli 16. i onda 17. je počelo da ima bolove. Da. A on je sva ta tri dana vraćao da nema ništa i posle pregleda. Da. Da. 17. 17. Se javljamo jer su počele kontrakcije. Javljamo se negde oko posle podne, oko dva sata popodne, mislim da je bila. 17. Da, 17. Bila je doktorka Nataša, prima je, pregleda CTG, radi CTG, radi opet ultrazvuk, radi sve i samo su mi rekli jer ste poneli lične stvari, jer jesmo u kolima su, idi donesi, supruga ostaje. Dobro, ja donesem, ti možeš da ideš sad, pa neko zvaćemo, će da... Zvaćemo. Ništa, ja sam otišao kući u stan, čekam vesti. Pripremate slavlje? Ne, još niko ne zna. Znači, to je bio neki dogovor između mene i supruge da... Kad dok se ne desi, da, tako rade ljudi. Da, ne javljam ni mojima, ni njenima, nikom da ne javim. Javlja mi se da je operacija završena, carski rez je bio u pitanju, da je završena. Da je beba dobro, da je ona dobro, da je sve prošlo u redu. I pošto je još veliki bol, dejstvo anestezije, nisam ni hteo mnogo odmah taj prvi put da je ništa. Ja javljam mojim roditeljima, javljam njenim roditeljima, javljam kumovima radosne vesti. Krećem, pošto mi živimo odvojeno, krećem iz Senjak prema mojima. Ništa se ne dešava, u posle tog nekog vremena se opet čujem s njom, sve u redu. Beba u redu, ona u redu. I ništa, nosim posle, kao što sam ispričao, spremam slavlje, da. Nosim da častim gore sestre. I sišla je sestra, ne znam sad kako se zove, to je došla sestra za noćnu smenu, jer ima oko 7 sati smena. Pitam opet tu sestru, je li sve u redu, jesu dobro i beba ima, sve u redu. Ništa, ja joj dajem, vraćam se kući, slavimo. Da bi u nekom trenutku, ne znam oko koliko sati, supruga, rekli supruzi, pa ona meni javlja da je beba, ja pitam jesi je videla, nisam još, razlog, jer je u inkubator na kiseonik, zbog čega, tu sam se malo uplašio, ne, ništa opasno, samo da je malo osveže, iz razloga što je kao umorena, i beba, i dobro. I onda se... I to je to. Da.